Ćao svima. Danas je Sveti Jovan i zaveo je sneg. Mi se nalazimo u Bosilegradu. Došli kod moje mame na slavu. I sada idemo da presečemo kolač u crkvi. Dore i Jeleš su krenuli. Poveća je tu. I idemo polako. Biće klizavo. Ala veje, veje, šta marimo mi. Sunce greje, šta se smeje. Ma kako sunce greje. Drva ima, nije zima, pa se slaže. I samo da vam kažemo, mi nismo u Beogradu, nego smo u Bosilegradu. Ovdje su ih kolizite. Tako da se obraduju, a ti je sad... Ja sam kupila nešto taki i neki bomboni. Super, da ih obradujemo čisto kad se ide, ne ide, kupi se neka sitnica. Jel' tako? Da. Još uvijek pada sneg, Sveti Jovan. Mi smo imali slavu, pa sada šetamo malo po mraku i kupili neke stvarčice. Tako da idemo kući sad da se grejemo.